Jasmina Beočanin, direktorka Smederevske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje, evo običajno sa lepim vremenom i lepe vesti iz Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Smederevo, sajam zapošljavanja. On je planiran za četvrtak, 6. april, velika sala, odnosno hol Smederevskog centra za kulturu, četvrtak, 6. aprila u 10 časova. Dakle, dobre vesti za sve one koji bi želeli da se pokažu i dokažu pred budućim, nadamo se, poslodavcima, za sve nezaposlene, koji mogu da dostave CV, ali i da pokažu šta vredi, koliko vredi, ali tako, dobar dan. Dobar dan vama. Tako je, Nacionalna služba za zapošljavanje u saradnji sa gradom Smederevo tradicionalno i ove godine organizuje sajam zapošljavanja. Sajam će biti organizovan 6. aprila sa početkom u 10 časova u holu Centra za kulturu Smederevo i to je jedna od aktivnosti koju mi u saradnji sa gradom realizujemo svake godine. Što se tiče same ponude na sajmu, nama se do sada prijavilo 16 poslodavaca koji su oglasili 605 slobodnih radnih mesta. Što se tiče same ponude, ono što je dominantna, da kažem, potreba na tržištu rada i što je sada vidljivo i na ovom i na ranijim sajmovima su radnici u proizvodnji mašinske, elektro i metaluške struke, zatim radnici u proizvodnji u autoindustriji, radnici tekstilne struke, zatim ugostiteljske, prodavci, bit će tu i radnici u terenskoj prodaji, tako da traženi su radnici svih nivoa kvalifikacije i u svim obrazovnim profilima. Što se nas tiče, mi smo do sada pozvali oko 500 nezaposlenih lica, očekuje se da na samom sajmu više od 1000 nezaposlenih lica uzme učešće. Naravno, moguće da će nam se prijaviti još neko od poslodavaca i ono što ja uvek volim da kažem i da naglasim, da apelujem na nezaposlene i na poslodavce da uvek budu u kontaktu sa Nacionalnom službom za zapošljavanje kako bi znali kada se šta organizuje, koje mere i aktivnosti su aktuelne i sprovode se, kao i koji su konkursi aktuelni, jer mi naravno u saradnji sa gradom realizujemo ne samo sajmove, već i programe finansijske podrške nezaposlenim licima. Naravno, mnogo je aktivnosti, govorili smo u onoj emisiji kada ste bili ovde u studiju o svim tim konkursima, projektima, programima i pozivima koji su upućeni i raspisani već početkom godine. Ostalo je da kažemo nešto o onome što u saradnji sa gradom planirate, li tako? Tako je. Grad Smederevo je i ove godine konkurisao kod Ministarstva za rad, zapošljavanje i socijalna pitanja za sufinansiranje programa i mera aktivne politike zapošljavanja. Očekujemo da ove godine uz učešće grada od 17 miliona dinara još 12 miliona bude opredeljeno od strane Ministarstva za sufinansiranje ovih programa. Očekujemo da ćemo ove godine u saradnji sa gradom Smederevo uključiti oko 115 nezaposlenih lica u programe finansijske podrške. Tako da kažem, široka je lepeza podrške što se tiče nacionalne službe samo, ali i u saradnji sa gradom Smederevo. Tako da ovo je poziv nezaposlenima i poslodavcima da kažem da dođu uvek od nas i da se informišu o programima i uslugama koje mi nudimo. I na kraju svi ti programi, projekti koje radite i naravno uz Maticu Republičku nacionalnu službu za zapošljavanje, te projekte Moja prva plata i tako dalje, smanjuje se konstantno broj nezaposlenih na vašoj evidenciji. Vi pokrivate čitav Podunavski okrug i naravno matično grad Smederevo, tako? Tako je, na evidenciji zaključno sa februarom je 7.500 nezaposlenih, u Smederevu je na kraju februara bilo 3.500 nezaposlenih lica, tako da evidentan je taj trend smanjenja nezaposlenosti. Sajmovi jesu jedna od mera susretanja ponude i tražnje, da kažem, direktno na tržištu rada, gde mi omogućavamo nezaposlenim licima da prvo na jedan najlakši mogući način dođu do poslodavca, da mogu da obave razgovor za posao i predaju radnu biografiju. Svakako što se tiče ovog sajma koji će biti u četvrtak, preporuka je da nezaposleni ponesu sa sobom što više primeraka radnih biografija, a naravno, znači, poslodavcima je ovo mogućnost da na neki način na jednom mestu mogu da prikupe veći broj radnih biografija i da sami formiraju jednu bazu kandidata koju će kasnije da koriste prilikom budućih zapošljavanja. I da popričaju, naravno, na neposrednom kontaktu, da vide da li
ti nezaposleni ispunjavaju te neke njihove standarde, da razmene brojeve telefona, da ipak društvene mreže, sve to sad funkcioniše u prilog tome da imaju bolju komunikaciju i pronađu onaj najmanji zajednički sadržavac, a to je da poslodavci dobiju pravog radnika, pravog profila, sposobnosti i veština, što je jako važno, da nezaposleni vide ko će im biti budući poslodavac, tako? Tako je. Tako da, eto, pozivam sve poslodavce koji imaju namere da u nekom narednom periodu zapošljavaju, da, eto, ostalo je još par mesta, tako da kažem, sajam može da se organizuje. Kapacitet hola Centra za kulturu je oko 20 poslodavaca, tako da, znači, imamo još par mesta što se tiče poslodavaca i oni mogu da se prijave, jer za nas je naravno važno da ta ponuda bude i široka i bogata što se tiče sam obrazovnih profila. I ono što je jako važno, vaši saradnici iz nacionalne službe bit će tamo, pomoći će im i da, ako nije znao, napiše nešto o svom CV-u, radnoj biografiji, da šta treba da napiše, gde da preda. Dakle, bit ćete na usluzi, tako? Jeste. Naši zaposleni pružaju pomoć u sastavljanju radnih biografija na samom mestu, ali, kažem, uvek je bolje da nezaposleni sa sobom ponesu gotove radne biografije kako bi mogli, da kažem, da predaju na više mesta, jer očekujemo veliki broj ljudi na sajam i sajam je svakako slobodan i za sve one koji eventualno žele promenu zaposlenja. Vidimo se u četvrtak 6. aprila u 10 sati u holu Smederevskog centra za kulturu na tradicionalnom sajmu zapošljavanja. Tako je, hvala vam.